Bila je proleće u telu žene, prava mesečeva kći. Pred njom bi se i sunce postidelo, pa kako ne bih ja? Jer u celom sazvešću nije bilo zvezde koja bi sijela poput nje. Evo, ovde sam je baš lepo, pesnički opisao, ali pred njom stojim nem, rumen u licu kao dečak, jer ne mogu da sakrijem ono što ne umem da kažem. Oprostite mi, paša, ja sam silno voleo vašu kćer, a ona je samo bila lepa, lepog lica, ne iz srca, a ona je bila gorda i besna iz svoje lepote svesna, maštala je o kućama, vilama i želela moć svim silama. Lepe žene su vladale svetom, rekla mi je jednom. O da, lepe žene su vladale svetom, sve dok ih nisu pogubili. Presvetli paša, ja se ne kajem i evo, ovde zakletvu dajem da bih opet učinio isto. Nisam želeo krv na svojim rukama, ako vam je za utehu, i sam ću umreti u mukama. Zato odmah isučite mači, ne obazirite se na majčin plač, odrubite mi glavu, jer ja još uvek verujem da ću biti njen i da će me tamo gore i da će me nekad, negde ipak voleti.